Dobar dan, vidite automobili koje je dežurni policajac vraća nazad. Nedelja je danas, 1. januar, prvi dan ove godine. Ja sam stotinak metara od mesta događaja, da to tako lociram, za Piroćance. To je tamo od iza kafane Šanga i one česme. Nije dozvoljeno da se prilazi, za razliku od jučerašnjeg dana. Informacija postoji. Informaciju sam saznao i kazat ću vam šta se iza radi. Evo, samo malo da okrenem. Evo, ispred vidite do žućka kola hitne pomoći. Ljudi koji tamo rade su tražili da policija zatvori put. Tamo su vatrogasna kola. Vatrogasci, policija. Dakle, pre nekih sat i po iz Čiflika je krenuo radni voz. Zastao kod stanišenja zbog nekih dodatnih pregleda i došao ovde do mesta događaja gde se nalaze 4 oborene cisterne. To su 10, 11, 12 i 13. 9. je ona koja je na pruzi i 15. je ona koja je na pruzi. Veoma obučene ekipe iz Beograda, opremljene svim onim sredstvima koje su neophodne, od gas maski, boca sa kiseonikom, imaju danas zadatak da pokušaju, kako oni kažu, da raskače, da odvoje cisternu koja je na pruzi od cisterne koja leži, što je veoma složen posao, i da ujedno pregledaju u kakvom je stanju ta prva oborena cisterna. U zavisnosti od toga u kakvom je stanju ta cisterna, radit će se sve ono što je po planu. Dakle, veoma značajni su poslovi u ovom trenutku. Put je, kao što vidite, zatvoren i to već traje sat i po, možda i duže. Drugi deo procena koji sam saznao je da, ukoliko se proceni da cisterna koja je puna amonijakom ili je ona koja je curi, ukoliko se ispostavi da mogu da se podignu, onda će one da se prazne podignute ili će biti odvežene pune. Tako da je to neki sledeći zadatak koji ja znam i koji sam bio dužan da vam kažem. Eto, toliko. Ovde će se dežurati dokle će biti saobraćaj prema Knjaževcu zatvoren. Ne zna se, ali evo, prvi dan nove godine, ljudi rade.